Hristos voskrese, draga mi braćo i sestre. Mi smo već imali nekoliko predavanja o depresiji i vjerujem da vam je nešto od toga bilo jasno i šta to toliko utiče na našu dušu. A najviše utiče greh i od greha stvara se depresija. Tako da ćemo nastaviti sa našim izlaganjem. I reći šta još može da utiče na nas i na našu dušu i da u nama stvara nemir, to jest depresiju. Umerena tuga može doneti mnogo puta i te kako velike koristi, ali preterana tuga može da stvori depresiju, jer velika tuga ne o gresima našim koje imamo, nego o nečem što nam nedostaje u životu, može da šteti našoj duši, jer je to greh. Svi demoni odvode dušu u slastoljublje. Samo demon tuge donosi smutnju tako što preseca svaku duševnu sladost i suši je tugom. Budući da duh žalostan suši kosti, međutim, umereni napadi tuge od šelnika čine iskusnijim, jer ga ohrabruju da prezre sva dobra ovoga sveta i da iskoreni svako zadovoljstvo. Ukoliko pak napadi traju duže, onda ga oni teraju da se više ne brine o svojoj duši ili ga prisiljavaju da beži na neko drugo mesto. Čak je i Jova mučio ovaj demon. Kad bi bilo moguće, sam bih sebe ubio ili bih zamolio drugog da mi to učini, rekao je Jov. A to ćete naći u knjizi Jova, 30. glava, 24. stih. Simbol ovoga demona jeste aspida, čiji otrov u maloj količini uništava druge otrove, ali u većoj količini ubija svakoga koga primi. Tom demonu je sveti apostol Pavle predao korinskog bezakonika, ali je odmah zatim napisao: potvrdite ljubav prema njemu, kako taj ne bi bio savladan od prevelike žalosti. Brinuo se apostol Pavle i za njega. A to ćete naći u drugoj poslanici Korinčanima, u drugoj glavi od 7. do 8. stiha. Apostol je znao da demon tuge, uprkos tome što izmuči čoveka, može ga privesti istinskom pokajanju. Zato je sveti Jovan Preteča nazvao porodom aspidinim one koji je obuzeo ovaj duh i koji su pribegli Bogu. Ko vam kaza da bježite od gnjeva koji ide? Rodite dakle rod dostojan pokajanja. I ne mislite i ne govorite u sebi: imamo oca Avrama. To ćete naći u Evanđelju po Mateju u 3. glavi od 7. do 9. stiha. Uostalom, svako ko podražava Avrama i napusti zemlju i svoj rod, naći ćete tamo u knjizi Postanja u Starom Zavetu, 12. glava, 1. stih, postaje jači
od ovog demona. To nam govori i poučava nas Ava Evagrije, koji se upokojio 399. godine. Žalost je samo od ovoga sveta. I Bog će otrti svaku suzu iz očiju njihovih. I smrti neće biti više. Ni žalosti, ni jauka, ni bola neće biti više. Jer prvo prođe. Poručuje nam i govori sveti Jovan Bogoslov, koji se upokojio 101. godine posle Hrista. Žalost po Bogu i žalost od ovoga sveta. Jer ako vas i ožalostih poslanicom, ne kajem se. Ako se i kajah, jer vidim da ona poslanica, ako i za malo ožalosti vas, sada se radujem. I nešto se ožalostiste, nego što se ožalostiste na pokajanje, jer se ožalostiste po Bogu, da ni u čemu ne budete oštećeni od nas. Jer žalost koja je po Bogu donosi pokajanje za spasenje, za koje se ne kaje, a žalost ovoga sveta donosi smrt, jer gle, baš to što se vi po Bogu ožalostiste, kakvu brižljivost stvori u vama, pa pravdanje, pa nezadovoljstvo, pa strah, pa želju, pa revnost, pa kažnjavanje. U svemu pokazaste sebe čistim u ovoj stvari. Kako nam lepo govori sveti apostol Pavle i poručuje šta znači žalost. Kad se žalostimo zbog toga što zgreši smo, što napakosti smo gresima svojim duši našoj, što povredi smo Gospoda. Gospod voli takvu žalost, jer takva žalost u nama stvara iskreno i pravo pokajanje. A ako se žalostimo po ovome kako ste čuli, radi toga što nemamo zemaljska neka dobra koja želimo ili bilo čega drugog ovozemaljskog, to nam samo može posluži na greh i na štetu naše duše. Strah rađa žalost. U ljubavi nema straha, nego savršena ljubav izgoni strah, jer je u strahu mučenje. A ko se boji, nije se usavršio u ljubavi. I eto tako nam sveti Jovan Bogoslov poručuje i tako nas uči da ne gajimo strah u srcima našim, jer nema potrebe da imamo straha kad znamo da je Gospod pomoćnik i zaštitnik naš. Žalost je deo čovekove prirode. Sveti Grigorije Niski reče da se ptice i ostale životinje raduju, jer nisu slovesne, dok čoveku, jako je obdaren razumom, tuga nikada ne dopušta da se raduje. Jer kaže on, mi se ne udostojismo nepoznanja blagoslova koji smo izgubili. Zato nas priroda uči da tugujemo, jer je život pun boli i patnje, poput izgnanstva u kome caruje greh. To nam je poručio i rekao i poučio nas sveti Petar Damaskin, koji je živeo u 12. veku. Duhovna smrt. Pasti u okamenjenu neosjetljivost je isto što i umreti. Imati pomračen um je isto što izgubiti vid telesnih očiju. Onaj ko je pao u neosjetljivost
lišenje životvorne sile, dok onaj koji je pomračenog uma lišenje božanske svetlosti kojom čovjek može da vidi i u kojoj je viđen, kaže nam sveti Grigorije Sinait. Pod Božijom smo kaznom. Greh je prepustiti se tugovanju. Mi smo prognani u ovaj svet, a izgnanici ne razmišljaju o uvredi i povredi. Mi smo pod Božijom kaznom neprekidnih lišavanja i nevolja. Mi smo bolesnog tela i duše, a gorki lek ozdravljuje bolesne. Kaže nam sveti Teofil Kijevo-Pečerski. Glavni protivnici spasenja. Starac Gavrilo se uvijek trudio da svakog ohrabri, da bi bio duhovno jak, postojan na putu spasenja i da bi odagnao svaku dosadu i žalost, jer su to glavni neprijatelji spasenja. To nam govori novomučenik Simeon Halmogorov. Beznađe ti predstavljaš odricanje od svega. Odricanje od nade, odricanje od neba, odricanje od tvorca sveta. Ti si ravna bezbožnosti. Ti odričeš Božju promisao i svemoć i odbacuješ postojanje spasitelja i iskupitelja onih koji su u nevolji. Kuda ti uđeš, otuda izgoniš nadu na kojoj je svet utemeljen. Tvoje delo je propast, a poslanje ti je uništavanje. Ti smele prirodom strašiš i vrle po prirodi u strah nateruješ. Mužastvenog činiš plahi, neustrašivog činiš bojažljivim. Hrabre borce lišavaš hrabrosti, odvažne borce za otačanstvo i slobodu ponižavaš. One koji se podvizavaju za vrlinu i istinu slamaš. One koji stradaju za pravdu, čast, dobrotu i znanje navodiš na posustajanje i kukavičluk, predajući ih u ropstvo neprijateljima. Kukavan je čovjek koji je napustio nadu, kotvu spasenja i sebe samoga predao beznađu. Dovoljno je rečeno, ko zadržimo nadu, a Gospod traži od nas veru, ljubav i nadu. Ako izgubimo nadu, onda zaista smo pali u takvu tugu koja nas vodi propasti, a nada je naš Gospod. To nam je rekao sada sveti Nektarije Eginski. Velika radost demona. Demon se mnogo raduje očajanju. Često je pisao sveti Varsonufije u svojim delima. Neophodno je da shvatiš da je očajanje satanska sila, đavolji dah i otrovna misao koja ranjava one koji su obmanuti. Samoubica i čovjek koji očajava sebi nanose jednako zlo, jer i očajanje umrtvljuje revnost i život duše i baca je u smrtnu žalost i nemarnost.
Ova obmana lukavoga porobljava samo neznalice, koje ne znaju dovoljno Hristovu ličnost i njegovu beskrajnu dobrotu. Gospod kaže, ne želim smrti grešniku, nego da se obrati i živ bude. A kada čovjek očajava, on je na dnu. On nam je rekao i poručio od čega da se čuvamo, od očajanja, monah Jovan Vranos. Demon Uninija. Demon Uninija, koji se još naziva podnevnim demonom, to ćete naći u psalmu Davidovom, 96. stih. Mučniji je od svih drugih. On monaha napada oko 4. časa, oko 10 izjutra. I okreće se oko njegove duše sve do 8. časa, 2 popodne. Počinje tako što ga navodi da sa nezadovoljstvom primeti da se sunce sporo kreće ili da se uopšte ne kreće i da dan traje 50 sati. Zatim ga podstiče da često gleda kroz prozor ili izlazi iz kelije da posmatra sunce ili da vidi koliko je još ostalo do 9 časova i da istovremeno pogleda tamo amo ne bi li ugledao nekoga od bratije. Zatim u monahu pobuđuje ozlojeđenost prema mestu, načinu života i rukodelju, podstičući osjećanje da nema više ljubavi među bratijom i da nema nikoga ko bi ga utešio. Ukoliko ga je neko u posljednjih nekoliko dana uvredio, demon ga podseća na to, podstičući tako njegovo nezadovoljstvo, zatim u njemu pobuđuje želju za drugim mestima, gdje bi lakše došao do onog za čim potrebuje, ili mu napominje rukodelje koje su manje teške i korisnije. Pored toga dodaje da se Bogu može ugoditi na svakom mestu i da mu se može poklanjati na svakom mestu. Potom, povezujući tako sećanje na rođake i nekadašnje izobilje, prorokuje dug život ispunjen asketskim podvizima, koristeći sva lukavstva kako bi naterao monaha da najzad napusti keliju i dotadašnji život. Zatim demonom ne dolazi odmah drugi. Međutim, ako se monah izbori sa njim i pobedi ga, posle takvog podviga nastupa mirno stanje i duša se ispunjava neizrecivom radošću. Ovdje se govori o monahu, ali to se dešava i mirjanima koji nisu u manastiru. I njih isto tako napada zli duh, ubeđujući ih da će bolje uspjeti i u duhovnom životu ako odu sa tog mesta ili odu iz svoje kuće i mnogi drugi stvari, ubeđujući ih da će tek onda biti i bolji i bliži Bogu. A to je čista prevara. Od toga moramo da se čuvamo, nego ono što imamo i što nam je Bog dao, treba da čuvamo i da se sa trpljenjem Bogu molimo i kada smo u iskušenju, da ne padamo u očajanja, već ta iskušenja da pobedimo. I ovo nam je rekao i poručio Ava Evagrije. Patnja rađa smirenje. Vrline su povezane sa patnjom, te onaj koji izbjegava patnju nesumnjivo se odvaja i od vrline. Zato ukoliko želiš vrlinski život, predaj se svakom stradanju. Kad kaže se predaj se svakom stradanju, znači sa trpljenjem
primimo nevolju koja je došla. A ne da možda tu nevolju, misleći da ćemo je pobediti, pobeđujemo grehom. Nego sve što naiđe na nas, sa tim se moramo molitveno izboriti. Jer nevolje rađaju smirenje. Sve dok ne steknemo istinsko poznanje, smirenju se približavamo kroz iskušenja. Onome ko u vrlini prebiva bez patnje, otvorena su širom vrata gordosti. Jer kad nam je sve lepo, a mi verujemo da imamo vrline i uspevamo bez ikakve muke, onda se pogordimo. A vi ste čuli i dobro znate šta je gordost. Gordost je majka svih grehova. Eto tako nam je ovo preporučuje i poručuje i učio nas i uči dan danas sveti Isak Sirin. Blagodat se postepeno vraća duši. Ne smučujemo se kad se nađemo u tami. Pri tome mislim na onu posebnu tamu u kojoj duša ponekad kao usred valova iznemogne. Bez obzira šta čovjek radi, bilo da čita sveto pismo ili ispunjava pravilo, tamu smenjuje tamo. Nalazeći se u ovakvom stanju, čovjek napušta svoje rukodelje, svoj rad, a veoma često nije u stanju ni da mu se približi. Taj čas je ispunjen očajanjem i strahom. Nadu i veru u Boga duša potpuno odbacuje i sva se ispunjava sumnjom i strahom. Međutim, Bog ne ostavlja dušu dugo u takvom stanju, već ga brzo okončava. To ćete pročitati u prvoj poslanici Korinčanima svetog apostola Pavla, 10. glava, 13. stih. Savetujem ti sledeće. Ako nemaš snage da vladaš sobom i padneš ničice na molitvu, pokrij se mantijom preko glave i spavaj dok te ne prođe taj čas tame. Naravno, to se odnosi i na običan narod, da se isto pokrije žene maramom, a čovjek sagne glavu ka zemlji i potrudi se da izbegne ovakvo stanje. Samo kaže, ne izlazi iz kelije, poručuje se monahu. A nama, mirjanima, da ne izlazimo iz mesta gdje se nalazimo, već da to ispavanjem prebrodimo. Ovom iskušenju se najviše podvrgavaju oni koji teže trezveno umlju i koji na tom putu traže utehu vere. Stoga ih u taj čas najviše muči i tišti kolebanje uma. Ono je često praćeno hulnim pomislima, te čovjek ponekad počinje da sumnja u vaskrsenje i sve ostalo o čemu je bolje i ne govoriti. Oni koji se bave fizičkim radom u potpunosti su oslobođeni ovih iskušenja. Njih napada druga vrsta tuge, poznata svakom čoveku koja se po načinu delanja razlikuje od ovih i sličnih iskušenja. Blažen je onaj ko to pretrpi, ne napuštajući keliju. Uostalom, ova borba se ne okončava za jedan čas i blagodat se u dušu ne useljava odjednom, već postepeno. Jedno smenjuje drugo, iskušenje i uteha. O neizmjernoj tuzi. Duži period prekomerne tuge srca za čulnim
pomračuje i uznemirava um. Takva tuga isteruje iz duše čistu molitvu i blagost, a unosi bolnu patnju srca. Njoj posleduje neizmerna okamenjenost i neosjetljivost, te demoni stoga često bacaju u očajanje one koji se odluče da vode duhovan život. To nas poučava da bi znali da se sačuvamo od prekomerne tuge, Sveti Simeon, novi bogoslov. Kakva pustoš vlada bez blagodati? Vidiš kakva samo pustoš vlada bez blagodati? Kako je duša nemarna i ravnodušna prema svemu duhovnom? To je stanje dobrih pagana, Jevreja predanih zakonu i hrišćana koji vode bestidan život, ne misleći na svoj unutrašnji život i odnos sa Bogom. Oni ni tada ne osjećaju takav bol, jer oni za razliku od tebe ne znaju za plodove blagodati. Budući da im se s vremena na vreme desi da iskuse neku vrstu duhovne utehe, prirodne, neblagodatne, oni se primiruju, kaže Sveti Teofan Zatvornik. Tuga. Kada zli duh tuge obuzme dušu, ispunjava je nemirom i neprijatnošću, ne dopušta čoveku da se moli sa neophodnom revnošću, ometa pažljivo čitanje Svetoga pisma, lišava ga blagosti i poštovanja bližnjih i stvara odbojnost prema svakoj vrsti razgovora. Duša ispunjena tugom postaje kao bezumna i pomahnitala, te ne može mirno da prihvati ni dobar savet, niti da smireno odgovara na pitanja. Tuga porobljava čoveka i istovremeno ga sprečava da shvati da je uzrok patnje u njemu. Tuga je crv srca koji nagriza majku koja ga je rodila, kaže nam Sveti Serafim Sarovski. Zato moramo da se, deco Božija, čuvamo tuge, jer ona ništa dobro ne donosi, već hladi duh naš. I vi ste sigurno primetili, imali prilike da se sretnete sa ljudima koji jednostavno izbegavaju da kontaktiraju ne samo s vama, nego sa svom bližom okolinom svojom. A to je baš zbog toga što prekomernu tugu nose u svom srcu, a time pokazuju i u neverovanje u pomoć Božju. Vrste tuge. Postoje četiri vrste tuge. Žalost, briga, zavist i sažaljenje. Žalost je naime tuga koja nam oduzima glas. Briga je tuga koja nas opterećuje. Zavist je tuga zbog tuđeg dobra. A sažaljenje je tuga zbog tuđe nesreće, kaže nam Sveti Jovan Damaskin. Žalost po Bogu. Adam plače. Ne mili mi se ovaj svet. Ne mile mi se visoke gore, ni lugovi, ni šume, ni pesma ptica. Ništa mi više nije milo. Duša je moja u velikoj žalosti. Ožalostio sam Boga. I kad bi me Gospod ponovo uzeo u raj, i tamo bih plakao i žalio. Zašto sam ožalostio Boga koga volim? E to je prava žalost zbog svog greha, žalost
pred Bogom koja je blagotvorna. Kaže nam sveti Siluan Atonski. Očajanje. Očajanje je strašna reč. Reč koja označava propast i svakojaku nesreću. Očajnik život oseća kao teret i gleda da se toga bremena oslobodi. Očajnik koji je digao ruke više ne hita lekaru, jer smatra svoju bolest neisceljivom. Očajnik premda živi već je umro, jer je izgubio vezu sa svetom. Izgubio je duševno čulo kroz koje je primio osjećanje lepote sveta i uživao u radosti koju on nosi. Duša mu ne nalazi ništa više privlačno u ovom svetu, koji je prepun milina, a koji su ih izobilno ulile božanstvena premudrost, dobrota i svemoć. Sva se priroda veseli, a jedini je on posle te opšte radosti potište. Uši mu više ne čuju umilnu muziku koju verni čuju. On nigde ne nalazi veselje, nigde ne nalazi utehu, ništa ne može da mu odagna potištenost. Krajnja utučenost ispunjava mu srce, u njemu se nastanio haos. Da je to tako, mogu vam lično potvrditi, poznajući osobu koja ništa ne može da čuje, ni muziku ovoga sveta, niti neke radosne vesti i reči. Hteo sam da proverim njenu sposobnost i koliko je ona u očajanju. I onda kažem, poslušaj kako ova ptica tako lepo peva, kako joj je Gospod dao umilni glas da nas raduje. Samo se namrštila, ni ptica joj nije lepo pevala. Odmah znamo šta se nalazi u duši i u srcu takve osobe. Drami dolazi kraj, a najsrećniji očajnik koji nije otišao lekaru i otkrio bolest, koji je odbacio lekove blagočešća, ostavio je život i otišao iz sveta kako bi našao kraj mukama svojim, ne znajući da prelazi u drugi večni život ispunjen mukama, gde će bol biti večan, o nesrećnog ali čoveka. To nam govori i pravu istinu je rekao sveti Nektarije Egijski. I evo, draga braće i sestre, dođo smo do kraja i ovog našeg izlaganja. Naravno, i sutra ćemo nastaviti da govorimo i da tražimo ono što je najbolje da bismo se svi izvukli iz neke depresije, žalosti, tuge, jer mi samo možemo da se radujemo. Radujemo životu koji nam je Gospod dao, radujemo i veselimo svemu onom što nam je Gospod pružio i dao na korist, kako našeg tela, tako naše duše. I kada prihvatimo sa umilenjem i radošću sve što je na ovoj zemlji, onda ćemo imati i radosti u našoj duši i nećemo imati tu tugu koja će nas odvajati od naših prijatelja, od naših bližnjih, što je najgore, od našeg milog i blagog Gospoda, koji nam je najbliži, a od koga se mi sa tugom
i čisto rečeno neverovanjem odvajamo od njega, a mi znamo da je on blizu i da je brzi pomoćnik i zaštitnik i utešitelj, samo da ga iskreno potražimo i sebe od svega ovoga što je loše, što navedo smo, očistimo i neće biti depresije. Bog vas poživeo, vas i vašu porodicu, vašu familiju i dao vam snage da prebrodite svako iskušenje, a prebrodit ćete ga molitvom, postom, ispovešću i pričešćem. To jest sjedinjenjem sa blagim Gospodom našim, Isusom Hristom, sve vekove vekova. Amen.